Ej, ćao se, dobro jutro svima. Evo ekipa, ovakva je situacija, sada je nekih 5 sati ujutru. Mi smo legli u 12:30 i nismo mogli oka da sklopimo. Tačno sam bio uzbuđen zbog puta i nisam mogao da zaspim i onda me ujelo 3 komarca i to svaki u intervalu po pola sata, tako da mi tamo nisu dali da zaspim. I šta da radim? Idemo da napravimo liter i po čaloje, da popijemo što pre. Ona ima u sebi kofeina, da se razbudimo i ako bude trebalo, odmarat ćemo tamo kad stignemo. Tako da se vidimo, ćao. I dobro jutro ekipo, evo mi smo se spremili da krenemo. Spakovali smo prvo Dejanu, to je pošli smo od najbitnijih stvari. Prvo smo spakovali Dejanu, evo je u full moto opremi. Imamo dve ove bisage, dogovorili smo se da je jedna njena, jedna moja, tako da smo tu popakovali stvari. I ja nosim ranac da njoj ne bi duvao vetar, tako je lakše i da ne bi pala. Tako da to je to, krećemo na put. I što bi Dejana rekla, grad je jako pust i nema nikoga, zato što je 6 ujutru. Da. Zdravo, zdravo! I evo ga, čovjek iz Beča došao. Uglavnom ćemo se truditi da izbjegavamo autoput, da bi malo više onako uživali u vožnji, da bi bilo interesantnije. Prva stanica do Beograda, idemo preko oba starim putem preko Karlovaca. I evo ga, upravo prolazimo putem kroz Sremske Karlovce. Sunce stvarno, ali stvarno ubija. Međutim, imam kao ove neke naočare za, da ne kažem, za sunčanje kacigi, tako da malo pomaže. Ovdje nam se jednom desilo da nam je žena u sred kiše u ovoj krivini ovdje naglo zakočila jer je htjela da uđe u svoju kuću. I to bez ikakvog žmigavca i bilo čega. I hvala Bogu pa smo držali dovoljno odstojanje i nije bilo ništa. I dragi moji, Dejana nam se žali da je ovaj put od Inđije do Stare Pazove loš. Zato molim vas, samo zbog nje gledajte to da sredite. I evo ga, prolazimo kroz Beograd. Uključili smo se na kratko samo na autoput, pa jedva čekamo iskreno da se skinemo. I kako je ovo lep put, da. Nismo zapravo ni znali, ali ćemo ići preko Grodske jer smo se isključili sa autoputa, što je nekih 20 minuta sporije, kao što kaže navigacija. Pošto sam ja u Grodskoj bio u jednom restoranu, ona i Vinogradi se zove. I mnogo je lep restoran i dobar je pogled.
osjetiš kako miriše na lubenice? A? Jel' tako? I idemo desno na put za Smederevo. Jao, kako je bio lep pogled. Ne znam odakle izlazi tačno ovaj dim i čemu služi, ali miris je takav. Imam osjećaj da je ceo grad zaređen od toga. Tačno se osjeti promjena još tamo nazad na brdu. Znači, do sad smo prošli grad Lubenica, grad Cveća, a ovo je grad Roštilja, Požarevac. Viš ovdje što staju? Zato što vjerovatno prolazi voz. A nema rampe. E, ovo smo zapamtili prošli put kada smo išli. I ovdje tamo nima nisova pumpa i tu ćemo da stanemo. Emo, sam ću ja sipati, hvala. Jel počela da radi ova sala preko? Jeste. Jeste, a? Jeste, tu već uveliko prave. Je prošli put kad smo bili ovaj, pre 2-3 mjeseca, mislim da je bilo onako, parking se završavao ili šta već. Pa tako od prilike, da. A da. Uveliko, izgleda kao palata neka. Šta? Malo? Dobro. Od kad si ti na malo pala? I evo ga, napravili smo malu pauzicu. Sada smo na nekih 35-40 minuta ovaj, od Srebrnog jezera. Pa evo da čujem utiske. Jesi ti zadovoljna? Kako šta? Ja? Pa ja sam sazirom da nam je ovo prvi put da idemo na neki duži put. Ja sam zadovoljna. Inače, ponela je stvari, ovaj, nažalost smo se loše dogovorili, ja sam rekao da je jedna ova torba, jedna ova bisaga da je njena i onda je ona pretrpala, ponela papuča, čarap, bagaća, trenerki, helanki, kao da kampujemo tamo na 3 mjeseca. Ovaj, tako da vidjet ćemo da ostanemo duže, zato što ono, ponili smo mnogo stvari. Znaš kad smo ponili gumu za plivanje, gumu za plivanje. Tako da ćemo vidjeti da ostanemo duže, da malo uživamo, barem ono 2-3 dana. Koji si motoraš, čoveče? Isturite ga malo, isturite ga malo, ajde. I evo ga, ljudi, da snimimo našu sobu. Ovaj, stvarno sve preporuke za smještaj, nije ništa sponzorisano i tako dalje. Zove se ovaj vila Atos i mi smo baš ono zadovoljni. Ovo je sa plaćenim doručkom. Je li tako, Mišo? Tako je. Evo, tamo ima Luna Park. Vidimo se uskoro. Htio sam još da kažem da je cena po noćenju, ja mislim da je sada po osobi nekih 1800-1900 dinara sa doručkom. Tako da ovaj, to je među nekim srednjim cenama smještaj ovdje na Srebrnom jezeru, ali mi smo zadovoljni za to, ali tako? Tako. I mi smo opet došli. Međutim, tužna vest, opet je dostupna samo ova osnovna zona koja je dole. Nemamo sreće. Tako da nemamo sreće, ne možemo da obiđemo cijelu tvrđavu, ali snimit ćemo onda vidjeti kako to izgleda. Inače, ovaj deo je stvarno prelep, znači izgleda kao neko more. Ovaj, planiramo još uz celu tu Đerdapsku klisuru da napravimo vožnju, tamo da se napuni kamera pa ćemo da snimimo sve kako treba. Zdravo! Hvala! Da, ovo vam je inače topovska kula, odakle su gađali sa topovima. Ja sam se sakvila u hlad. Automobili, motocikli, da kažemo i biciklisti, svi su oni prolazili ovuda. Prolazila je čuvena Đerdapska magistrala i kako kažu možda i bila jedini spomenik kulture kroz koju je prolazio magistralni put, pa možda čak i u čitavom svetu. Thank you.
I pozdrav ljudi, završili smo sa Golubačkom tvrđavom. Sreli smo tu njih dvoje iz Grčke, dva Grka. Mislim da su rekli da su iz Atine. Zajedno ćemo napraviti neku malu vožnicu. Tačnije, nismo se dogovorili da vozimo zajedno, nego ono, svakako idemo tuda. Ja sam ono u full opremi osim pantalona, imam kožne pantalone, to smo ostavili u apartmanu. Vozim u nekim bermudama. Šta? Pa šta će ti navigacija? Samo se uz Dunav vozi. Htjeli smo da idemo, reko, skroz sat i po vremena duž ove magistrale. Vidjet ćemo, ali ovo je stvarno prelepo. E, a sve ovo preko ti je Rumunija, znaš? Pa zar nije prelepo? Zar nije prelepo? Jedan vozi Yamahu, onu Tenere ili kako se zove, mislim da je 700 i nešto kubika, a ovaj drugi vozi Kawasaki Kle 500. Inače, put je onako, nije ovaj 10 od 10, ali je solidan, dobar je put, ali mislim, ja se vreme vozim u petoj, ono. Ne prebacujem se u šestu koliko je lepo. Vidjet ćemo koliko ćemo voziti ovako uz Dunav, pa ovaj, kad nam bude dosta, onda ćemo sesti negde na ručak i vraćamo se nazad za Srebrno jezero. Ovi tuneli su malo jezivi. Sad kad smo prolazili, upala mi je kapljica vode direktno u usta, čoveče. Oba! A vizir mi je zatvoren 3/4, znači imam malu rupicu. Jezivo. Prvo jezivo, pa onda prelepo.
I evo ga dok čekamo klopu da dođe. Šta si ti poručila? Ćevape. I? Ja neću. Čorbicu. I? Šopsku salatu. Bahat. Evo pijemo sok od Zove. A pogledajte pogled. Tamo je Rumunija i vidi se neka velika stena. I evo ga, stigli smo u arheološko nalazište. Lepenski vir. Ja sam Dejanu nosio na ramenima. Tako da mogu da me sahrane lagano. Ko će to poverovati? Sa tim kosturima tamo, beži. I evo ga, tu smo, imamo karte. U suštini, kako on objasnio po sobama, prva soba je kratak film nekih 10-15 minuta da objasni o čemu se zapravo ovde radi. Ovo je inače najstarije, koliko sam skapirao, arheološko nalazište u celoj Evropi, što se tiče ljudi, ne razumem se ja. U suštini, idemo sada da pogledamo kratak film. 10-15 minuta traje da vidimo o čemu se tačno radi. Ovde ima još jedna soba i na kraju je soba gde je u 3D-u neki prikaz kako je zapravo ova civilizacija živjela tada. Znači, ovo, kad je rekao, koliko pre nove ere? Ja mislim da je 6000 i nešto godina pre nove ere. Sve je bilo neizvesno. Nije se znalo ni kuda, ni dokle u dubinu. Svuda je bio samo sivi pesak. Prema kompasu određene su prve koordinate. Tada je primijećen okrabajući znak. Komad utjerisanog drveta. Mogao je to biti svedok čovjekovog prisustva. I baš tu uskoro je pronađen deo jelenskog roga. A samo dan kasnije, za ovaj trenutak skoro senzacionalan pronalazak, jelenski rog obrađen ljudskom rukom. I baš na tom mestu pojavio se iz peska stilizovani kameni lik. Završili smo sa Lepenskim virom. Iskreno, svidjelo nam se. Nisam imao nikakve očekivanja i mislio sam da će biti ono baš dosadno, tako da nam se u svakom slučaju svidjelo i vredelo je što smo otišli. Mislim, svakako smo se tuda vozali, ali vredelo je. A sada još sat vremena u živancije Đerdapskom klisurom. Sada nam je plan za dalje da se vratimo na Srebrno jezero gde nam je smeštaj, da konačno uđemo unutra da... Opa! Da konačno uđemo unutra da ostavimo stvari i uzmemo lepo papuče, kremu za sunčanje i idemo na plažu. Vidjet ćemo kakva je temperatura vode, ako bude nešto ok, onda ćemo se malo i brčnuti. A ako bude baš ok, onda sutra ima ceo dan da se kupam. Pa koliko je ovo prelepo, ljudi moji.
motamo malo. Samo da znate, mene je ostavio sa mušicama. A on se okupao. Imate nešto da dadate, Nežiću? Imam, mogla biti da se vam upaže. Pozdrav ekipo, evo, javljamo se sada ovaj put iz Novog Sada. To je bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali. Ne zaboravite da lajkujete obavezno ovaj video, da se pretplatite na kanal i da okačite ono zvonce za notifikacije, jer verujte mi da vas očekuje puno, puno sjajnih stvari. Krećemo na evropsko takmičenje u Češku zajedno sa Dejanom. Nakon toga idemo motorom na more. Isplanirali smo da to vjerojatno bude Crna Gora i Albanija, cijela ta jedna obala od te dve države. I kasnije, nakon toga, idemo u Tokio, idemo u Egipat. Tako da to su neki planovi i vjerujte mi, bit će puno zanimljivog sadržaja. Tako da puno vas pozdravljam i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!